Sledi sopstveni ritam, mentalna snaga, fitness, žensko zdravlje, svest o sebi i druge teme. Slušaj u DM podcastu. Na zdravlje! Zdravo i dobrodošli u DM podcast Na zdravlje, koji je deo kampanje Zdravlje, u okviru kog o ženskom zdravlju razgovaramo iz tri ugla. Iz ugla mentalnog, fizičkog i socijalnog zdravlja. Ja sam Aleksandra Bezmarević-Stević i vodit ću razgovore o mentalnom zdravlju, a današnja tema je body positivity. Moji gosti danas su Dragana Dukuljev, koja je aktivistkinja i model, i Miomir Milić, koji je istoričar umetnosti i modni fotograf. Dobrodošli. Hvala puno na pozivu. Hvala puno, Aleksandra, i tebi, DM. Ja moram za početak da vas pitam. Ja kada sam se pripremala za ovu temu, prvo sam nekako pokušala da nađem svoje mesto u koordinatnom sistemu, apropo body positivity-a, i osjećanja su mi varirala. Prvo sam bila ponosna kao, pa da, ja volim svoje telo, ja sam baš neosuđujuća prema sebi, nemam problem sa tim. Onda sam pomislila kao da je razlog tome možda što negde ja na neki način pripadam zapravo tom standardu, da kažem, fizičkom, koji je kao podrazumevan kao okej u današnjem svetu. I onda kada sam pomislila da li bih ja tako volela sebe i tako prihvatila sebe da izgledam drugačije, onda sam se malo razočarala. Pomislila da možda moje mesto baš i nije na toj tački gde sam zamislila. Tako da sam htjela da za početak pitam vas, kada smo vas pozvali i rekli koja je tema, šta ste prvo uradili, kako ste se osjećali, šta je bila prva misao s vaše strane? Ja sam bila presrećna, ja sam bila u smislu, wow, konačno se uključuju i veći brendovi, prave se veće i bitnije kampanje, tako da ja sam bila presrećna. Upalo samo to, sreća. Nije mire. Pa ja moram da priznam da nisam mnogo znao na ovu temu, ja sam stvarno ono školski Google upucao body positivity, pa da lepo vidimo šta je to, od kada to datira, malo nešto više o tome. Pripremio sam se. Da, da. Tako da, ali evo, pre emisije smo malo tu prošli kroz neke teme, tako da, mislim da će danas ja mnogo više, bar u tom delu razgovora, više da slušam i da možda ja postavim neka pitanja koja me zanimaju, ali da imamo zaista savršenu sagovornicu za novu temu. Da. A Dragana, kaži mi ovako, neko ko sada ne zna i ne sedne da googla šta je body positivity, kako bi ti to objasnila prostim rečima da svako razume? Pa ja bih objasnila najlakše da je body positivity zapravo pokret ili način života ili filozofija gledanja života, kako god kome više odgovara, da vi prihvatate sebe, volite sebe u svakom obliku, ali i druge. Znači da ne osuđujete, nikoga ne odbacujete ili smatrate manjim vrednim zato što je van neku kalupa izgleda, da kažemo trenutno, mada i ponašanja i drugih stvari. Tako da ja bih rekla da je ta ljubav prema sebi. Ono što je jako bitno, što ljudi često nekako preskoču body positivity, misle da ako ja volim sebe sada, to znači da ja ne želim nikada se menjam. To nije istina. Ja ako volim sebe ovako, ne znači da ja ne želim da se menjam. Ali poenta da ako želim, isključivo je zato što ja to želim. A ne znači da mi društvo kaže da ja treba da oslabim da bi bila prihvaćena ili da nekom budem lepa ili tako nešto. Ako ja to želim, naravno, slobodno, svi se mi menjamo, rastemo i slično, ali to je poenta. Znači, živimo po svojim pravilima, da prihvatamo sebe i druge, ne osuđujemo druge i vodimo se, tako da kažemo, život na taj način. Moram da priznam da i mene negde u početku zbunjivalo kao body positivity, pa onda promovišu neke dame, mahom sam njih pratila, promovišu ceo taj pokret, a onda kao su stalno na dijeti, stalno imaju neke treninge, stalno nekako su nezadovoljne u tom smislu, a kao deluju nezadovoljne, a u stvari zapravo to znači da sam zadovoljan u svim tim koracima koji dovode do nekog tela kojim će biti zadovoljan ne zbog društvenih normi, nego zbog sebe. Da, ključ je da mi ako se menjamo, menjamo se iz ljubavi, a ne iz neke mržnje prema sebi ili zato što nas neko, ne znam, proziva ili smatra manje vrednim. To je razlika. E sad, postoje dosta ljudi koji se predstavljaju kao body positive, ali nisu baš totalno, da kažemo, načisto sa sobom i zato možemo da vidimo tako neke profile ili ljude. Dobro, možda žele da budu deo tog pokreta. Postoji opcija da je to proces, zato što body positivity, mislim, samo prihvatanje sebe nije jedan klik. E, sad sam ja okej, to je to. To je proces. Tako da sasvim je okej, mislim, ne treba nikako i osuđivati to sa strane, ne znam kroz šta neko prolazi. Ali da, postoje ljudi koji to samo kažu, zato što je in, a neki koji su iskreni u tome. Tako da toga uvek ima. Jasno. A sada, obično, kada pričamo o toj nesigurnosti vezano za telo, obično to dolazi sve pred leto i kad treba to telo da pokažemo i svetu i tako dalje. I sad mi pričamo body positivity da ljudi koji ne uklapaju se u kalup treba da budu zadovoljni svojim telom. Evo, Miomire, moje pitanje za tebe je sledeće. Ti se baviš kao modni fotograf si, znači u kontaktu si konstantnim sa ženama koji imaju savršene proporcije. Da li su i one nezadovoljne sobom? Apsolutno. Samo je podsjeti, imao sam baš jedno pitanje koje mi je bilo u glavi, ali hteo sam da te pustim da završiš. Ali, verovali ili ne, najlepše i najatraktivnije žene su zapravo iz nekog sumanutog razloga najnesigurnije i najviše zahtevaju
intervencije u postprodukciji, na njihovim licima, na njihovim telima, na njihovim kosama. Tako da, to je onako apsurd. I treba stalno globalno da radimo na nekom povećanju samopouzdanja, nema veze toliko izgleda sa merama. Ali zato body positivity, to je ono isto što ljudi često preskaču, nije samo za punije ljude, ali za punije žene, nego za sve. Za sve. Koje god oblika tela. Tako da, mislim, ja imam neke prijateljice koje bi po tim kalupima izgledale kao ono savršene barbike, pa opet one se osjećaju osuđeno strane društva, zato što ne znam, devojka mora da bude na peticu, da ima 50 kila, mora da bude niska, mora da bude sitna. To su neki već, odlazimo u drugu priču, društva koja nam nameće nešto šta je ženstveno i ti moraš biti po tim standardima. Na primjer, to je često za visinu. Devojke često hoće se loše ako su više od onoga što se očekuje, da kažem. Da, mm-hmm. Da. Primjer, mogu biti mršave, ali mislim, ono možda, eto, meni kao laiku, bar na ovu temu, zaista nekako možda bi trebalo malo lepše predstaviti čitavu ideju šta je ono što zapravo hoćemo, pa bi možda ja bio kao body positivity. Jer sve ovo što si ti rekla, ja to jesam. Volim svoje telo, zadovoljno sa sobom. A da li voliš i tuđa tela koja su drugačija od standarda? Ne, mislim, ono koje treba da volim, volim. Ono koje ne volim, ne razmišljam o njima. Mislim, što se mene lično tiče, mislim, ono, svako nek šeta kako god hoće i meni je to vrlo cool i vrlo ono pošteno, kada govorimo privatno. A, čekaj, sad ja moram da dam tebi reč na neki način, ali znaš šta, ima, prosto u tome što govoriš, negde osjećam da razumem i njegov aspekt u smislu da ima te cancel kulture, da ima malo i te možda drugačije emocije. Kažem, krećemo iz ljubavi prema sebi i drugima, bez obzira na to kako izgledaju, što bi trebalo stvarno da nam bude svima viši cilj, a onda opet, kako sada smo tako možda nekad i agresivni nastupu? Ili imaš ti taj dojem ili je to možda on googlao pa pogledao na neke pogrešne strane? Nije on ništa pogledao pogrešno, nego to je ono o čemu sam i pričala malo pre, da uvek imamo tu neku ekstremnu stranu ljude koji ne znaju iskreno to da radi i ne rade to iskreno. Mm-hmm. Nego neki koji to uzmu na sebi kao, cool, ja sam sad body pozitiv, ali ja ću sad da pregazim sve koji nisu kao ja, što su oni to meni radili godinama. To nije body positivity, nego to je kao što u svakom pokretu imamo neke ekstremiste koji se tako ponašaju, to je totalno suprotno i zato ja uvek pričam da... Koji kvare koncept. Da, ja uvek pričam o body positivity-u, ja pričam i o ženama i o muškarcima i o mršavijima i o punijima, bilo kakvom body shamingu svake vrste. Jasno. Ja ne zastupam samo plus žene. A često to, vidimo kod nekih devojaka, posebno da kažemo devojaka, jedno su možda glasnije, koja su u fazonu kao, ja sam punija i sad ću tebe da isprozivam da si ti mršavija i ti sad nisi lepa, ja jesam. To nije body positivity. Vi onda radite to istu stvar. Ne možemo reći positivity i staviti u kontekst. Vi radite istu stvar, radite body shaming samo na drugoj skali. Znači, radite isto što i pre. Tako da ne, to nije poenta. A kakav je tvoj osjećaj, kako je ovdje prihvaćen body positivity kod nas? Ja bih rekla da stvarno ljudi ne znaju dovoljno body positivity. Da, vide ovo i automatski misle da je loše, da je predstavljanje gojaznosti, nekog lenjeg života i slično tako nešto. I da kao mi svi se samo nešto krijemo iza, ne znam, loše hrane i manjka, ne znam, treninga, da bukvalno kažem tako. Mislim, pitanje, to je onako banalni primjer, da? Apropo toga, jel mu body positivity dođe kao neki pokret, ideologija, kako ti definišeš? Šta je to, koncept, trend, šta bi to bilo? Koncept življenja, koncept života. Pa to je ono što sam isto rekla na početku, ja mislim da ga ljudi drugačije vide. Da li ideologija ili način kako vodi život ili način kako se podstavljaš u društvu, mislim, ja bih rekla da je kao neka društvena ideologija. Koncept, možda društveni. Ali body positivity ima dobru nameru. Poenta je stvarno da mi nikog ne osuđujemo zato što izgleda drugačije onoga što mi očekujemo. Da, ali imamo sad tu body neutrality koji možda će dodatno objasniti šta znači body positivity. Pa bih ja sad voljela da mi možemo ljudima koji nas gledaju ili slušaju da objasnimo i to. Body neutrality zapravo podrazumeva koncept, a ti ćeš mi ispraviti ako grešim, u okviru kog nam telo nije toliko bitan faktor, već je ono kao tu u službi naše funkcionalnosti. Zapravo, Ja moram da priznam, evo ja sam sad potpuno onako u mislima oko te teme već danima i razmišljam zapravo koliko naše telo doprinosi i koliko mi imamo samopouzdanja i kako se fizički osjećamo i tako dalje. Sad kao body neutrality zvuči dobro, ali ne mogu da zamislim da ga u potpunosti isključim na taj način, u smislu da ne gledam više te segmente kao važne, već da samo se usmerim na njegovu funkcionalnost. Šta ti misliš o tom konceptu? Koliko ti je on blizak ili dalek i zašto ti se razlikuje od body positivity? Pa znaš kako, i meni nekako body positivity i neutrality idu zajedno, bar u mom slučaju, zato što ja pre svega uvek kažem da je centar svega mentalno zdravlje. Znači nije poenta da ja samo kao, ja izgledam ovako, prihvatila sam sebe kao ne radim na svom mentalnom zdravlju. Ne, ja uvek pričam da mi je udobno u svom telu, da ga cenim i poštujem i sve što on radi za mene i kako izgleda i kad se meni sviđa i ne i slično. Tako da body neutrality je više fokus kao, na primjer, ja volim moje noge zato što ja mogu da trčim, zato što zbog njih mogu da trčim. Daju mi tu šansu, da kažem. Deluje kao da je to još korak dalje. Meni deluje kao da doći do body positivity je nekako normalna stvar da druge ne diraš i da ih ne osuđuješ na osnovu izgleda, a body neutrality da potpuno neutrališeš taj aspekt na neki način,
deluje kao još napredniji nivo na koji ne znam da li je moguće mislim, u potpunosti stići. Ja ne znam da bih ga nazvala naprednijim, samo meni je stvarno to sve nekako zajedno. Ja to u mom životu bar praktikujem i pričam uvek sve od toga. Meni ne mogu da odvojim body neutrality ili mentalno zdravlje od body positivity, jer meni zajedno. Ono što se dešava nekad kod ekstremista body neutrality je što, na primjer, uzmu i šejmuju ili prozivaju ljude koji žele, na primjer, da se osjećaju lepo. I ja, na primjer, kažem, sad sam sebi lepa u ovom i oni kažu, a što ti moraš da budeš lepa? Šta koga briga da si lepa? Bitno da si funkcionalna. Dobro, imamo znači svuda problematične ljude u svakom pokretu. Tako da uopšte ne treba gledati taj ekstrem, nego treba pratiti onaj svoj osjećaj. Zato ako sam to govorim da taj kilaža i životni stil i sve treba da ide do one neke tačke tvoje udobnosti. Znači ja da tebi ne treba da kažem, bože vidi mršavost, ti kažeš, ali ja želim da se oslabim da bi se osjećala bolje. Ja ne treba ti kažem, šta to lupaš gluposti. Ne, ti to odlučuješ. Kao što i ti ne treba meni dođeš da kažeš, da li, ti moraš da ostaviš da bi bila, ne znam, zdrava, ja sam zdrava. Situacija u kojoj da li ne postoji situacija u kojoj ćemo nešto staviti ispred osjećaja? Znači, to u kom samo, smislu? Evo, na primjer, imamo sada, da kažem, kad pričamo o body positivity, imamo uvek onu stranu, složit ćete se, koja priča o zdravlju. Da li je osjećaj bitniji od zdravlja? Ali da li se mi osjećamo dobro ako nismo zdravi? Pa ne znam, evo ja sad, znači neko na primjer može da kaže ja se osjećam dobro u ovom telu, ali ne znam, sad imam problema tih i tih i ne mogu da smršam trenutno i tako dalje. To je prosto jedno pitanje koje sam ja primijetila da se nameće u komentarima ispod svih tekstova na temu body positivity-a. Da li je zdravlje bitnije od tog osjećaja? Pa ja ne znam kako bih ih odvojila, zato što ja se osjećam dobro kad sam zdrava, jel? I zato ja uvek kažem u tim granicama udobnosti. Ali možda su ljudi zdravi, ali možda imaju, kako da kažem, barem onako kako sam ja čitala, da možda imaju tendenciju, zahvaljujući nekom načinu života ili nečega, da sutra ugroze svoje zdravlje. Ja mislim da je poenta da svako treba da se fokusira na svoje zdravlje, a ne da im neki drugi komentarišu i da je to najbitniji deo. Znači da ja sama pratim da li sam ja zdrava i da li mi je okej ovako, ako hoću oslabit ću, ako ne neću, koliko ću da treniram i slično, a ne da meni neko dođe u komentarima, sad ja dajem sebe za primjer, ali razumete globalno, dođu i kažu ti moraš da oslabiš 30 kila. Što? Ili kažu ti nisi zdrava, sigurno ti imaš, ne znam, kolesterol i pritisak i ovo i ono. Ja kažem, ali ne, zašto vi kad mene vidite, to mislite, imate pravo, smatrate da imate pravo da komentarišete. Ali i takođe bih kaže, Branka, nije Branka, da su na piramida, Branka. Digi ruku. kao sad si mi totalno prekinuo, ono tok misliš što sam žela da kažem. Ne, samo je to poenta. Poenta je da, što sam žela da kažem. A ljudi često ne razmišljaju malo dublje o tome, nego misle ako neko mršav čim ga vide da on automatski zdrav, apsolutno što ne. Nije tačno. Može biti, ja ne kažem. Ali mene kad vidiš nema znači da nisam zdrava, samo što nisam mršava po tvom standardu mršavosti. To je ono što ja stalno ljudima govorim, ali oni kao, ti nisi mršava, ako neko mršava, on je sigurno zdrav i u treningu ne nije. Da, prosto sam te ovo pitala zato što sam primijetila da, na primjer, ono što je protiv body positivity, a to su ti komentari i voljela bih prosto da odgovorim, jer sigurno u publici koja sluša ima ljudi koji razmišljaju o tome i prosto da nekako probamo da razbijemo tu predrasudu. Teo si da se ubaciš, zapamtila sam. Da. Pa zapravo, ti si rekla jednu rečenicu koju ja apsolutno se slažem. Ko ima pravo da mene pita da li sam ja zdrava i ko ima bilo šta da pravo da te pita. Ali s druge strane, ako se recimo na neku naslovnu stranu, ako ja kao fotograf slikam neku plus size manekinku koja je gojazna i stoji naslov, kao, ovako treba, koji god afirmativni naslov, zašto neko ne bi imao pravo da pita dobro da li je ona zdrava? Ako se već to propagira kao da, kao ovo je cool, a svi smo negde kao, mislim sad, i u osnovnoj školi smo učili šta znači gojaznost i šta znači ono imati, znači prosto nije nijedna ta ideja došla tako ni od kuda. Znači svi znamo šta je kolesterol, šta je dijabetes i sve to, pa je nekako i logično. Da ako istupaš sa tim, ovako, treba, ovo je novo telo, nove žene 21. veka, da se neko zapita, stani, ili se zdrava. Da, ali ima velike razlike između ako osoba ima višak po društvu, na primjer 20 kila od, ne znam, očekivane kilaže, ne znam koje, ako ima 120 više. Jasno je da neka kilaža nosi zdravstvene posledice. Ali zato ja stalno naglašavam, dok mi ne ugrožavamo sebe, dok je nama dobro, znači to je što sam rekla i udobno i ne ugrožavamo sebe na taj način, sad sam rekla zdravo i udobno, meni nekako ide zajedno. Znači, naravno, ako neko ima 150 kila više nego što možda bi mu bilo zdravo, naravno da on ne treba da živi u toj kilaži, onda sebe ugrožava, ali s druge strane, ne treba ni mi da ga osuđujemo zbog toga, da ga odbacujemo iz života i kažemo ti ne smeš da dobiješ, ne znam, posao ovde. Ok, ili stani, da... stani, ok, može.
A da li ja onda tu osobu treba da slikam za naslovnu stranu novina, ako ima 150 kila? Ili će to neko da, aha, ovi koji imaju 90 mogu, koji imaju 110, a oni koji imaju 150 njih ne mogu. E, to, ne, to jeste, ja se skroz slažem s tobom, to i dalje nekako neodređeno područje. To je siva zona i dalje neko šta je kome. Ne, ali stvarno to i dalje nekako znak pitanja šta je kome prihvatljivo, šta bi trebalo bude prikazano, na koji način. Ono što, tako da nemam odmor za tebe sada, ali ono što mene jako pogađa je što kada gledamo manekinke koje se ono izgladnjuju da bi bila na toj naslovnoj strani, ono, ne sve, ali znaš već na šta mislim, ljudi se ne pitaju baš kao nekada da li u manjini se pitaju da li je ona zdrava, nego kažu wow, to je prosto manekinski izgled. A sad da vas malo, kao, samo da vas malo razdvojim. To moraš da uradiš da bi bila manekinka. Razumeš što hoću kažem? To je to ono što je meni problematično, kao kad vidiš neko ko ima možda 10 kila više nego što ti očekuješ, ti ćeš reći sramota, a kad vidiš neku devojku koja je ono na grešiš. Korak od... Ne, mislim da grešiš, nije tako. Grešiš, mislim da nije tako, ali možda zato što... Mislim, ne mogu, ne postoji opcija kao grešiš, zato što ljudi to stvarno rade. Ne kažem ja da možda se vi niste susretali. Ne, nego ljudi stvarno rade i mršavi mostovi. Šta si se usukao, jesi dobro, juče su ti upali obrazi. Rade, ali ako pričamo o modeling svetu, ne o regu, ali to su nekako body shaming skinninga. I u modelingu i tekako. Da, ali opet... Previše se skinula, ma da, u svakom slučaju. Ali onda opet očekuju njih da oslabi još da bi bili ti modeli na osnovnoj strani. To je malo koncept 2000-ih, nije to više tako. Malo se tu, malo je ta anoreksija. Ali dalje vidimo te industriji, stvarno, taj kult ekstremno mršavih modela, stvarno nije. Ali znate šta, u suštini, dobro, to mi je drago. U suštini jesi, stvar jesi, je ista da ne treba druge ljude doslovno maltretirati zbog njegovog fizičkog izgleda. Znači, da. Komentarisati. Ja kažem, isto kao što je nepristojno nekome kažeš imaš 5 kila više, isto tako je nepristojno da kažeš kako si tako smršala, da, zašto ne jedeš ništa ili tako nešto. Da. U suštini, šta sam vas htjela pitati? Meni se čini da taj neki standard lepote koji je nametnut i koji se menja, složit ćemo se, neke ikone određenih dekada, prosto sećamo se kada je bila, ne sećamo se, ali znamo iz istorije, 60-ih nismo bili možda ni u planu. Mi smo, primjer, bila je aktualna Twiggy koja je bila ovako mršava i tada su žene želele to. Sada žene žele da su Kim Kardashian sa tim oblinama i tako dalje. Mene interesuje, da li smo mi svesni toga da mi neke ljudske stvari, poput celulita, ja imam celulit, prosto to se karakteriše kao polna karakteristika, znači to nije stvar koju možeš nemati ako si žensko, sem u nekim možda ekstremnim slučajevima, da li smo mi svesni da mi celulit više ne viđamo i zapravo da ga viđamo samo na reklamama za salone protiv celulita, da. Za lasere, da. Za kreme, za vežbe, za masaže i tako dalje. Takođe, ne moramo ni da se držimo ženskih tema. Evo, na primjer, akne. Mm-hmm. To je isto body shaming. Da. Ajde da razmišljamo i o temi. Akne na leđima. Kada ste vi mogli da vidite negde nekoga sa aknama na leđima u nekoj reklami, a da nije protiv akne reklama? Znači, da. Ili u nekom filmu, ili u nekoj seriji, ili negde. Znači, prosto, mi te stvari ne viđamo. Posebno, ja kažem, mi smo imali, negde smo tu sličnih godina, pa smo imali tu sreću da možda u tim našim ranjivim godinama ne budemo okruženi internetom, ali ove mlade generacije verovatno kad vide na sebi neki problem, da li ne znam, kriv prst ili ne znam, akne ili neki deo tela koji može drugačiji, misle da su oni jedini takvi jer to se nigde drugde ne vidi. I zato je tu body positivity. Tako on je. Upata sve to. Zato sam i želela da kažem da nije samo kilaž ono što je tema. Ne, ni blizu. Kilaž je samo jedna tema koja je možda najviše eksplodirala, da kažem, u medijima, s najviše priča. Ali to ono što sam rekao od starta, body positivity je za sve moguće. Znači, daj, treba da viđamo i osobe i sa ožiljkom i sa ovakvom i onakvom kožom. To sve treba da bude viđeno. I za muškarce i za žene. Samo što i dalje nismo nekako stigli do toga. Evo, bukvalno mi sad prošlo kroz glavu, kao istoričar umetnosti. Pa evo, ti od, ajde da govorimo o evropskoj umetnosti, kada si ti videla neku antičku skulpturu koja nije bila idealizovana? Znaš, uvek se težilo kad se predstavlja, da, mislim, zašto bi neko predstavio, ako možeš da ukloniš, mislim, na kraju dana što ste obe našminkale. Ja se nisam našminkao, ja sam body positivity danas u emisiji, ali šalu na stranu. Znači, ali zato što body positivity ne znači da ne smijem da se našminkam, nego da mogu ovako i onako, ali ja biram, a ne... Sve jasno, nego hoću da ti kažem da se nekako Družno. Uvek, uvek ljudi vole da se prikažu, zašto spremiš kuću pre nego što ti dođu gosti, zašto? Znaš, prosto mi u ljudskoj prirodi da se prikaže najbolji deo nas. Što ne znači da treba osuđivati taj deo koji prosto, pa kao, mislim, ono i meni izađe nekada bubuljica, mislim, ja imam sede, podočnjak i odne spavanja, ali kao prosto znam zašto je to tako. Ali prosto sigurno
Evo, pa njih sam pitao kada smo došli koje kako izgleda, znaš, kao da li se vidi umor, znaš, kao prosto želiš nekako da nekako ostaviš lep utisak, prosto to je negde u ljudskoj prirodi, bar ja mislim. Da, ali ima velike razlike između hoću da ostavim lep utisak i ja ću sebe da ono zatvorim u mračnu sobu zato što imam akne, zato što će neko mentalno zdravlje. Ali zašto su to, mislim, znači kao postoji život i između. Postoji mnogo između. I to je lepota života. Ali ako mi vidimo samo to najperfektnije ili još gore fotoshopirano, mnogo pre ćemo da odemo u tu mračnu sobu, depresija, čega sve, nećemo smatrati da smo mi toliko pogrešni, nikad nećemo izgledati tako. Kao ta fotoshopirana slika. Baš onako... Ali to je sve povezano, mi ne možemo odvojiti te dve stvari. Iako ima siva zona između, ja se skroz slažem. Da. Samo kažem da to je bitno, da ovo naglašamo, a jedini način je da se to opet vidi i u medijima, a ne da se u medijima vidi samo nešto što se smatra trenutno savršenim. Opet se nekako vraćamo na mentalno zdravlje, zato što osoba koja je dobro mentalno, on se neće zatvoriti u sobu sa kojim god kilažem, je li tako? A da bi osoba bila dobro mentalno, možda mora da, treba da vidi zapravo da ima i drugih poput nje. Razumem prosto negde oba aspekta. To je ono normalized normal bodies. Znači nismo isfotoshopirani, nismo, ja kažem, koji Simsa, svi namešteni i to treba da se vidi. Da. A na primjer, evo, ono što je interesantno, u jednom momentu pre možda par godina je bio aktualno možda dve, onaj trend kada su žene pokazivale telo koje izgleda ovako na fotografiji, pa onda pokažu u stvari izbliza kako imaju i, ne znam, strije i neke nesavršenosti i tako dalje, koje se lako prikriju dobrim poziranjem. Da. I to onako deluje kao benigno. A onda imamo onaj problem gde sada imamo dostupanu tu količinu aplikacija za retuširanje, da to više ni nije u varijanti da možete da primetite, nego nekada stvarno su vide i editovani do te mere da prosto mladi ljudi ili tinejdžeri mogu stvarno da se osjećaju izuzetno frustrirano time kada vide da, na primjer, se neko našminka, baš sam sa šminkerkom razgovarala o tome, našminka se za maturu i onda kaže, ali meni nije ten takav, ali kao ti imaš pore, a ova slika koju si mi ti donela nema ni jednu jedinu poru. To je sad druga krajnost. Kako je u tvom poslu susretati se sa tim zahtevima za photoshopiranjem, editovanjem do nivoa neprepoznatljivosti, čini mi se? Meni jako teško i imam ozbiljan problem sa tim i ne nosim se najbolje sa tim stvarima u poslu, jer prosto to nije neki moj sistem vrednosti. Apsolutno se slažem da treba da se doradi sva, mislim, prosto fotografija je to negde idealni svet, treba malo da se nešto čačne. Ali menjanje ličnog opisa do mere do koje je došlo danas je nešto što ne vidim svetlo u budućnost toga. Mm-hmm. Jer danas je čak došli do toga da prosto i otputuješ negde, uslikaš, pa to dodaš neke filtere, pa ono to sve izgleda, pa onda ti kad odeš posle nekoga na neko putovanje, kao to isti grad, kao gde su boje, gde, znaš, ono prosto, ali stvarno mislim da to je jako veliki problem i ja ne znam kako se bori protiv toga. Ja sam sa svojim klijentima, imam nekoliko klijenata koji su baš stvarno teške žene za saradnju, nikad zadovoljne. Mislim, znaš, uvijek ja sve vidim. Znaš, kao, najmanji je problem face-a. Znaš, kao, ima to ono, garbage, znaš, ono kako kažu. A ja ne mogu kao fotograf njih da uputim u neku terapiju, najdobronamernije. Pa jeste, nikada nije, znaš, kao najlakše kliknuti. Evo, kliknut ću te, mislim, ono, Hollywood 4, pa ti ide kući srećna, ali kao, mislim, ti ne ležeš srećna, znaš, kao, s kim god da ležeš, mislim, ono, ti nisi srećna, znači, nemoj da tražiš, nemoj ja da ti budem ključ do sreće, jer je to potpuno poremećeno. Ako ti dođeš kod mene da dobiješ neku potvrdu da si lepa, atraktivna, zgodna, ne. Nisi dobra adresa. Baš nisam dobra adresa. Ali rekao si nešto što me onako sada navelo na sledeće, a to je, rekao si, ja se jako teško nosim sa tim. Da. Koji deo tebe? Zato što su me takve žene, a mi smo nekako podnevlje gde je mnogo takvih. Ja ne znam da li je to ono proporcionalno ono nekom lošem ekonomskom stanju, pa ne znam. Ja takve situacije nisam imao na zapadnu stranu, što se kaže, na zapadnom svetu. Pa znaš, evo, ja na primjer sad završavam neku kampanju, nije bitno niko, ni šta, nigde, ni koliko. Ja imam tremu da li sam ja dobro uradio, jer ja nikada ne znam sa tim ženama da li će ono da kaže na što liči. A ja ne mogu da objasnim. Da samo treba da pogleda, ne da nije do mene. Prvo da je ona maksimum svog, mislim, sve žene su lepe, stvarno, ja stvarno mislim da je sve u energiji. I stvarno mislim da i najgojasnija osoba i osoba sa ono potpuno disproporcionalnim licem, ako ima harizmu, ako ima šmek, brate, svako će da je pogleda. A ti te savršene koje su ono ispreza nikada nećeš pogledati. Ja mogu da potpišem, jer sam kroz život video najlepše žene i ne znam, i najlepše muškarce i uvek su ti nekako zanimljiviji oni ljudi koji imaju nešto unutra, što se zove, jel te, karizma. I onda te žene do te mere
poljuljaju ti samopouzdanje, da li ti ne znaš da radiš dobro svoj posao. I onda ona svoju nesigurnost prenosi tebi i to su jako loše i toksične energije. Mm-hmm. Ja bih jako volio i kad bi moje kolege i ono, kao ne moramo da pričamo ono poimenično, ali mislim, ono, mali smo grad, malo smo tržište, manje više sve se zna. Treba da se zna ko su te, mislim, znaš, ono, da se možda porazgovara sa njima, znaš, ono... Ili da možda kažete jedno veliko ne tome. E da, ja mogu da kažem ne, kao što sam rekao, i mislim, ono, zatvoriš jedna vrata, otvori se troje novih, ali postoje ljudi koji možda u poslu nisu u situaciji da zatvore neka vrata. Istina, i onda ćeš morati da trpiš neku ženu koja prosto, mislim, ono, što je urađena, što je potpuno legitimno. Ja sam potpuno u redu svako, da sam, što se meni tiče, menja i lični opis. Uh-huh. Znači, urađena, maksimalno dobra našminkana, kod najboljeg šminkera, sa najboljim kosama, sa dobrim svetlom, sa dobrim fotografom, sa dobrim Photoshopom. Ali ovde je nezadovoljstvo, da? I ona i dalje nezadovoljna. Da, to je strašno i to je sve posledica tih kalupa jednih lepote koje nam se plasiraju i toga što ne viđamo raznolikost. Je to. Jeste, što se ona osjeća toliko nesigurno ako ne izgleda savršeno kao neka x leva slika koju ona videla da, negde. Da, možda ta žena zapravo i jeste po standardima lepote, da, ali nezadovoljstvo je ovde. Pa, to je sve ove koje sam ti pričao, na koje sam mislio, koje nisam ove spomenuo, su izuzetno lepe žene, izuzetno zgodne žene. Da, prosto, mislim da je to jedna stvar koja je ispod svih ovih tema, to je to samopouzdanje koje se možda uči u detinjstvu. Sad ja kao majka koja ovde sedi, ja sad bih mogla o tome da dalje pričam, ali evo mene interesuje, vi ste oboje sa mnom u razgovoru istakli da imate mnogo samopouzdanja. Prosto da volite svoje telo i tako dalje. Ajde da pričamo o ljubavi prema telu, da ne širimo ove dalje, pošto vidim da Mijomir ovako pokazuje. Možda sam, nije, možda sam ono cvećka samopouzdanja. Da, ali šta me sad interesuje? Mogu nešto dodam pre. Koji... Kaže. Da, prosti. Mislim da je jedno od rešenja koje bismo mogli da idemo o tome što se tiče slika, da se piše kada je photoshopirano nešto. Može. Ja sam za. Da se naglasi ja da ja budem svesna kada vidim tvoju sliku da si ti sad uradio to i to. Ja znači, ne samo color coding, nego... Ali to već postoji u Francuskoj, da, čak i za društvene mreže, ali ja nisam sigurna. Znači, čega mislim da to ne može donese neki dugoročno dobri rezultat? Ne, to je samo mali korak ka Pazi, tome. Kao mali, imate mali sliku i neko napiše, ova slika je korišćena, na primjer, aplikacija za editovanje. Ali opet će, opet se okrećen ka mladima da se pitaju... A da li je i nos? Da li su i usa? Sigurno nije i ovo radila. Znači, nemoguće je naglasiti sve šta je urađeno. Da li su boje? Razumem, opet, ali kao možda je mali, mali korak. Ja mislim da je neki primarni korak u porodici zapravo. Da vi prvo ne treba nikada u porodici da body shame-ujete bilo koje ljude pred decom da bi oni naučili taj narativ. Ja opet kažem, kao majka, moram da kažem, prilično razočaran. Imam ćerku od 5,5 godina i sina od 2,5, da u vrtiću kreće body shame-ovanje. Da to kreće u vrtiću i da smo se mi susretali sa tim i da ja nisam mogla da verujem da se takve stvari događaju i nisam mogla da verujem da deca neka imaju koncept o tome kako bi dete trebalo da izgleda, što je potpuno ono, već bizarno. Ali mene interesuje, se vratimo na onu pređašnu temu samopouzdanja, jer mislim da je to ključ, da zapravo mere ne određuju da li imamo samopouzdanje ili da li smo u standardu lepote. Evo, ti si potvrdio da neke od najlepših žena su baš te nesigurne. Mm-hmm. Što sam se ja i raspitivala u sad tim krugovima kad me šminkala Željka, ja sam rekla, pa dobro, jel ima nesigurnih žena u toj industriji? Ona kaže, najlepše su, najnesigurniji. Mene zanima samopouzdanje, evo tvoje ili tvoje, apropo fizičkog izgleda, odakle potiče, da li je to iz porodice, da li je iz rada na sebi, da li je kombinacija, šta je zapravo odgovor? Ko će prvi da odgovori, ja? Pa zavisi, naravno, zavisi od osobe do osobe. Evo ja pitam tebe za tebe. Ja mogu reći da je delimično iz porodice s jedne strane, a s druge strane baš i nije bilo tako. Dakle, ja sam u porodici imala borbu i one strane koja, ok, stoji uz mene i ona koja smatra da moraš da budeš mršav da bi bukvalno bio vredan. Tako da sam morala se borim sa svim, da kažemo, od malena, ali ja bih rekla da je rad na sebi najbitniji. Zato što, ok, da, možda nekad prođemo kroz loše detinjstvo i nas roditelji, onako da kažem, ne pomognu nam oko toga, ali mi kasnije imamo našu odgovornost kao odrasle i svesne osobe da to promenimo i samim tim da radimo na sebi. Tako da ja bih rekla rad na sebi. A ono što je meni značilo mnogo od starta je bilo da kao prvo shvatim da su ti standardi, to jest kalup i lepote bizarni i da to samo jedan mali, mali procenat ljudi će biti u tom trenutnom kalupu, prva stvar. Druga stvar, ti kalupi jako menjaju. Znači, jedne godine su i, ne znam, devojke sa užim kukovima, sledeće godine su široke kukovi i ovo, to je besmisleno. Zato ja kažem, nismo u Simsu, nismo u igrici, da se ja svake godine klikćem kako trend kaže. I kao menjam svoje telo. To mi je bila druga stvar bitna. Treća, da ne slušam okolinu, nego da slušam sebe. Znači, ne da slušam da li mi komšinica kaže ti treba da oslabiš zato što meni ne izgledaš dobro, nego ja da pratim. Koliko je to zapravo teško? Ja, na primjer, u priču pitam to iz ugla sledećeg. Ti imaš otvoren, javno otvoren profil. Pratite oko 15.000 ljudi. Susrećeš se sa raznim stvarima. Ja imam otvoren profil, prati me, nebitno, oko 90.000 ljudi. I ja moram da kažem da u početku
kada dobijaš neke komentare, mene baš nešto nisu dirali za fizički izgled, valjda to nije bio neki faktor, nisam, ovako nisam sređena na svom profilu, ali sam imala druge komentare, stvarno te dovedu do toga da se zamisliš. Da, ne znam koliko treba da imaš mentalne snage da te to ne dotiče, da naučiš neke veštine, da to kao napraviš jednu zavesu i kažeš vi ovde ne možete prići, mene to više ne dira. Pa me zanima, evo ti se boriš i dalje u smislu sa tim čudnim komentarima, nevaspitanim ili kako god da ih nazovem, već šta bi bilo korektno, za, po mom mišljenju nevaspitanim. Kako uspevaš i da li uspevaš da to na tebe ne utiče? Pa mogu reći da sada, ne pamtim kad se poslije put desilo da me jeste nešto pogodilo, ali za to je trebalo baš dosta vremena, zato što sam ja već, da kažemo, 5 godina malo više ovako otvorena javno na mom profilu. I mogu reći da ono što je meni pomoglo vremenom je da shvatim da zapravo oni projektuju nešto svoje, da oni projektuju neke svoje probleme tako što napadaju mene i oni se osjećaju bolje time što su kao mene uvredili ili ono bilo im je dosadno i to je opcija i sad kao cool, sad smo super i da to uopšte nije odraz mene. Jasno. To njihove reči koje održavaju njih. To moram da ti kažem da zvuči mnogo lakše nego što verovatno jeste u praksi. Jer kao, ja sam shvatila da to je njihova frustracija. Ok, ali šta sa tim? Dođe ti komentar. I šta ti radiš? Brišeš, pomisliš, ne. Ma to si ti nezadovoljan, ne gledaš, ne čitaš, šta radiš? Ne, znači znam, to zvuči sad, ja sam rekla to tako lakše, to je godinama bio proces i dalje, naravno proces i sve, ali to se sve vraća na ono da ja stojim iza onoga što sam ja i šta sam ja odlučila da je meni udobno, lepo, prijatno i da hoću da radim. I šta radiš s komentarom kad ti stigne? Ništa. Ja bukvalno iskuliram. Da li brišeš komentare? Znači, Ne. Ostavim da ljudi vide kakva je realna slika. Totalnu realnost. Znači, uopšte ne brišem komentare, ne ulazim u rasprave, ne raspravljam se. Naprimjer, ako držim neki live i nekom prokomentariš nešto tog tipa, možda nekad ih pitam, ok, ali čemu ovaj odgovor ili koja je poenta? Samo to, znači, samo me zanima taj feedback, koja je bila poenta? Ti osjećaš se dobro kad si to meni rekao ili šta stoji iza toga? Jasno. Naravno, niko nema odgovor da mi da i uvijek su zbunjeni zašto ih to pitam i samo rekao, nestanu od neke iz tog live-a. Jako je teško, to hendlati, posebno ti si mlada i s jedne strane boriš za neku temu koja nije tako sad kao široka i svi je znaju i razumeju o čemu ti pričaš. Ja polazim od sebe, znači to nije kao stizali su mi, ja sam shvatila da sam ja više od toga i da su oni bezvredni i kao više mene pogađa. Prosto ja sam to sve shvatila, ali kao mene to i dalje pogađa. Kao pa zašto me pogađa? Pa radiš, pa ideš na neku terapiju, pa razgovaraš. Da li si ti imala, prosto te pitam zato što je ovo ogromna pomoć za žene koje su sa tim susreću, za muškarce koje se sa tim susreću, za ljude koji sa tim susreću, možda čak i u kontaktu uživo, mlade koji se susreću u školi sa tim body shame-ovanjem i tako dalje. Kako ide taj put? Kako ide put od toga potresem se i rasplačem se do toga, mene to više ne dotiče? Ja bih rekla da je to stvarno sve što sam već do sad navela, naravno proces veliki, ali to je najbitnije da ja stojim ili vi stojite u sebe, ono što vi stvarno želite da budete. Da li imaš podršku? Da li imaš podršku stručnog lica koji ti tome pomaže ili se boriš sama? Ne, nemam podršku stručnog lica, mislim, je možda ono kao okoline, ne znam, mama, drugarice, dečko i slično i apsolutno pomaže, to pomaže, ali kada dobijete tako neki komentar, u kraju krajeva vi sami morate se izboriti s tim. Koliko god vam neko kaže pusti ili nema veze, vi morate se izboriti sa tim i definitivno to jeste proces. I mislim, ne postoji jedan magični način da se to reši, ali meni je stvarno to značilo što sam ja ono, mogu reći da kad sam tek počela ovo da radim, jesam se nekad potresla, jesam se nekad preispitala i kao, ej, pa možda ovo zapravo nije bilo, ne znam, okej, ili ne treba to da postavimo, ne treba to da kažem i slično, ali to je prošlo kad sam ja sad pred svaku objavu ili šta god, ja kažem, okej, da li si ti okej s tim, se tebi ovo sviđa, kako je, ako je da, ako ja imam 100% da od same sebe. Da. I ne kažem da je lako, samo kažem da stvarno već toliko godina prolazim kroz to da ono... Moram da ti kažem moj utisak, ja sam štreberski ušla da se pripremim i da saznam sve i o tebi i o Miomiru, iako se mi znamo na neki način privatno i pre ovoga. I moj utisak o tebi je bilo, ona je slobodna. Da. Znači, to je bio moj prvi utisak. Moj utisak nije bilo ona je dobra sa svojim telom. Ona je sad aktivistkinja koja gura svoj pokret. Ona je neko koji je sad, ne znam, glasnogovornik. Meni je prva misao bilo, ova devojka je slobodna. Ova devojka govori o nekim temama o kojima niko ne bi pričao, možda sa idejom da možda da ga čuju roditelji, da mogu da ga čuju neki ljudi koji će ga osuditi sutra u postu ili tako nešto. Tako da je to bio moj... Da li se ti zaista osjećaš tako slobodno i kolika je hrabrost potrebna za takve teme?
u tim godinama. Samo da napomenem, imamo malo pre što smo spominjali, što se tiče stručne pomoći, naravno nisam ništa protiv toga, samo što ja još uvijek nisam stigla do tog momenta, ali terapija mislim da je super stvar, vjerujem da bi mnogima pomogla. Da, ja, potrebna je velika hrabrost za to, definitivno. I mislim, to mi često kažu, kako smiješ to da postaviš, vidjet će ti ono, ne znam ko, reći će ti mama, kako mama smije to da vidi i slično. Ali ja u svemu u čemu pričam sasvim normalne ljudske teme i ja smatram da su u našem društvu tabu iz nepoznatih razloga, meni nepoznatih. Ja znam, ljudi su ono malo konzervativniji i dalje im je sve nekako strašno, ali ja opet stanem iza toga. Kažem, ok, vidim da je ovo potrebno ljudima, vidim iz razgovora, ja vidim što mene ljudi pišu ono, u DM, kakva pitanja me pitaju, šta je njima neophodno da znaju i bukvalno nemaju koga da pitaju. Znaš šta me interesuje? Telesne nesigurnosti dolaze u svim veličinama. Znači, to smo potvrdili nekoliko puta. Ona je hrabra u svom domenu da priča o nekim temama o kojima žene retko pričaju. Da li ti nekada na snimanju uzmeš i bodriš neku ženu koja je nesigurna ili joj kažeš, aman bre, dosta više, vidi kako si lepa. Šta su rečenice koje izgovaraš? Iskren, ja sam uvek jako iskren i nikada nisam bio štedljiv na komplimentima. I to će svako ko je sa mnom ikada radio i ko se sa mnom druži, ja sam u stanju 10 puta da ti, još da si lepa, još da si lepa, što ti je lepa kosa. I stvarno nekako tako idem kroz život. Ja volim da vidim tu neku lepšu stranu i uvek nekako ono, ježim se onih kao gledaju pozitivno i to. Mislim, ono, ja ga živim pa ga živim tako i meni tako odgovara da uvek vidim nešto lepo. Da. I kada vidim nekoga ko je lep, ja se stvarno ne ustručavam da pohvalim. Ne, nikada. Da. I mislim da su sitni ljudi koji su štedljivi na komplimentima, ježim se takvih ljudi koji, znaš, mere, znaš, on je meni rekao, ja njemu nisam, ne. Znači, stvarno za sve lepe stvari treba biti široke ruke, kako kaže hrišćanstvo, zatvorena šaka ne može da, ono, da, jer primi kako će, ne znam, ali kapiraš pointu. I stvarno se trudim da svim svojim klijentima, nenamerno. Da li postoji neka rečenica koja ženama pomaže? U tom slučaju, žene su jako nesigurne, posebno pred fotoaparatom, to ćemo složiti. Da li ima nešto kao ovo univerzalno, ovo radi? Ja posjećaju to radim, posjećaju to uradim, stvarno, i u životu, i u profesionalnom životu ne umem da fejkujem. Ako mi se nešto ne dopada, a stalo mi je do tog posla, ili radim zbog nekog višeg dobra, jako mi je teško da se, znaš, nije mi u prirodi da hvalim nešto, kao, pa mislim, i tebi sam rekao kad sam tebi dao, ti plus size, pa mislim, ti si meni vrlo onako, znaš, onako, prosto, znaš, ono, volim, ali to nije bilo sad kao da sad omekšamo neku situaciju, budući da smo kao, po defaultu na suprotnim stranama, u suštini ćemo doći na kraju da smo u suštini. Domešću vas, da, lako. Da. Nismo na suprotnim stranama, skoro se razumijem. Ne, u tom nekom smislu, komercijalnom, tu smo u suprotnim stranama. Ali ne, stvarno, žene vole da dobiju komplimenti, misli, svako voli da dobiju komplimenti. I recimo, imam tako nekada moment, eto da priznam, znaš, kada padnem, misli, svi mi padnemo, ono, kao ono, posto ne možeš ni da budeš stalno high, i imaš tako neke kao drage ljude i onda kao kad si dole i onda malo vraćaš filmu, znači tvrdiš kao, stani, ja njih hvalim svaki dan ko luda nasta, a znaš ono kao, i to je nažalost dovelo do toga da nekako, ja stvarno mislim, eto, ako ovo gledaju moji prijatelji, saradnici, poznanici, znaš, ok, nije se dobio mi ja komplimente, znaš, ali nekako kao da uzmu zdravo za gotovo, da samo uzimaju. Mislim, imam ja gde uzimam za sebe i kao, hvala Bogu, pa sam se ja tu snašao. Ali prosto, znaš, nije... Ali nije reciprocno. Da, nekada, znači, ono, nekada ako tebi neko nešto da ti treba da daš nazad, ne mislim u bukvalnom smislu, ali znaš, ono, uzvrati osmeh, uzvrati na čunečima, ono, kao ako ti kažem, još se danas lepa i oni ništa me ne pitaju, grozno se osjećam. Da, ljudi ne znaju da prihvate. Da. Ali moram da ti kažem sada, kad ovako smo otvorili dušu i kad smo već tu negde se raspričali, ta stvar... To je meni, otvaranje duše meni mnogo hrabrije nego igranje, pričanje o seksualnim igračkama. Ja otvaram tu dušu, ja pričam i svoje utiske. Za priču koju smo sad pomenuli u smislu reciprociteta u odnosima, to je, na primjer, meni velika lekcija ove godine koju ja pokušavam da naučim sa ljudima sa kojima funkcionišem na dnevnom nivou. I onda shvatim, na primjer, ja sam isto stalno govorim, ja nikad ne propuštam priliku da kažem kad je nešto lepo, kao lepa ti kosa, a tipa neko je oprao kosu, ali kao baš neko ko lepa, ne mora sad da se vidi da je neko uložio trud. A onda razmislim kao, bože, ja baš ne dobijam komplimente od svojih ljudi. Onda pomislim, okej, ajde da imamo zbog čega to možda. Da li ja delujem kao osoba koja to ne treba, ili kao osoba koja, na primjer, kad mi kažu lepa ti je majica, ja kažem 2500 dinara, pa kao odbijem te, ili šta je zapravo razlog? I onda shvatiš da u stvari su razlozi potpuno različiti, da ti neki ne daju komplimente jer nemaju šta da daju od sebe, ne mogu da odvoje, da neki ne daju iz nekih možda loših pobuda, da neki ne daju možda što stvarno misliš, što sad ja njemu da pohvalim kakva mu je fotka, pa on čovjek je jedan od najboljih fotografa, što sad ja njemu, sad našla ja da mu pišem, kao ja da mu pošaljem, kao mio mire, bravo, ali ima i toga. Tako da komplimenti definitivno leče, ali mene zanima šta još se tebi čini da žene
sa kojima radiš, koje imaju samopouzdanja, odakle ga crpe? Da li ga crpe iz poslovnog zadovoljstva, iz privatnog zadovoljstva? Da li ga crpe iz prosto svoje ličnosti? To je nešto što onako me baš interesuje. Intelekt. Mm-hmm. 90% žena koje sam u životu upoznao, koje su bile, kažeš, mm-hmm. samopouzdane, su imale, su bile ekstremne. Znači, rad na sebi dovodi do zadovoljstva fizičkim da. Izgledom. I moram da, mislim, ja sam ono feminista i uvek sam na ženskoj strani, uvek ona kao idemo žene, uvek ono samo podržavam žene. Međutim, nekako život me, eto je ovo, kao javno pričam o ovim stvarima, ali nekako, malo mi je nekako, kako sam kroz život, sad ovo će možda biti ono seci tako nevalj, ali nekako mi je strašno, život me je naučio da ženama muškarac toliko utiče na raspoloženje, na samopouzdanje. Viđao sam toliko moćne žene, ono, hoće da padneš u nesvest, kako izgleda, kako se ponaša, kakve je u biznisu, svet je njen. Čoveče, dođe muškarac poljuljan, bukvalno imaš osjećaj kao da pričaš sa 10 ženom, a ne sa tom ženom koja je do pre mjesec dana mogla sve da osvoji. Znaš, ono, nekako, je li moguće da te poljulja? Ne mogu da vam govorim, no. A da li je to možda zbog toga što, na primjer, smo mi od detinjstva učene da kao venčanje, pa ne mislim, ali evo, primjer, u crtaču, crtač završava kad se ona uda. Da. Zar ne? Ne, pa to se kada govorim, to je patriarhalno društvo. I živeli su srećni do kraja života. Znači, to je ključni cilj da se dobro udaš, da se udaš za nekog fenomenalnog princa. Ja ne kažem, ja stvarno prva sam udata i prva imam princa i sve stoji, ali kao razmišljam, da li je možda i to razlog što mi mislimo da bez te svoje druge polovine mi zapravo nismo dovoljne? To je, znači, evo mogu da govorim, to je apsolutno uticaj patrijarhata u našem društvu, zato što da, mi od malena nas uče da mi nismo dovoljni ako nas neki muškarac ne želi. I koliko god mi uspeha imale lepote, biznisa, nebitno, možeš da popišeš, ako te ne želi neka muška osoba, individua, to sve pada u vodu. I to je sve... Strašno, žene, menjajte se. Znači, pravo u kameru. Osvajate svet apsolutno. Same bez ikoga. Znači... Apsolutno, ali sad, apsolutno. Iako je ovaj podcast na temu zdravlja žena, ja moram da pitam jednu stvar. To jeste deo zdravlja. Ja sam primijetila da su nekako žene zastupljenije i u pokretu body positivity. Ja gojaznog muškarca u životu na naslovnoj strani nisam videla. Zašto? Šta je razlog? Ja, zavisi, ja sam... Da li su muškarci, da li njima to nije potrebno? Ne, ja mislim samo da su se možda žene bile glasnije da se izbore za to nego muškarci. Mm-hmm. Znači, mislim da su oni nekako, možda nekima nije bitno, ali mislim da onima kojima je bitno su oni isto, opet se vraćamo na to kako smo vaspitani, oni su vaspitani da oni ne smeju da ih tako nešto kao povređuje njihovo osjećanje. Oni moraju da budu jaki muškarci i da sve tako podnesu, kao kroz šalu, kao haha šali se na svoj račun. I mislim da se oni osjećaju kao da nemaju prostora da iskažu da ih nešto povređuje. Dok žene kao mi smemo da kažemo, ja pa ako će neko da sluša ili ne. Ali mislim, u tom zapadnom svijetu kad smo pričali, tamo imamo maka koje su plus size, kao modeli itd. itd. Kod nas to definitivno dalje nije došlo. Ali ono što je meni nekad onako, ne znam kako da nazovem, ja na primjer kada pričam i o jednoj i drugoj strani, često se momci bune ako ja na primjer spomenem malo više devojke, a gde je pravda za momke? Ja kažem, ok, ja pričam i o vama, a gde ste vi koji pričate o vama? Gde su i momci koji se bore za to? Ili, ok, ali koji bar za sebe, bar za momke, ali mi to sve moramo zajedno uraditi. Nismo mi dva tabora. Da. Tako da ja mislim da se momci nekako plaše da iskažu da ih nešto povređuje i ne žele da se bore za to ili ništa, nego samo nekako kao to. Oni imaju druge traume iz detinjstva. da ne smiju da pokažu emocije nikakvog tipa. Da. A sad jedno pitanje. Pričali smo o naslovnim stranama muškarcima, na naslovnim stranama koji su potencijalno drugačiji od nekog standarda lepote. Da. Mene zanima, ti radiš neku naslovnicu ili neku kampanju, billboard. Šta je to što ti znaš da želi klijent, a šta zapravo želi publika? Koliko je to često zapravo različita stvar? Uf. To je ozbiljna tema. Pazi, da. Dobar klijent zna šta želi njegova mm-hmm. publika i targetira određenu stvar koju radi prema zahtjevima publike ako govorimo o biznisu. Jer biznis mm-hmm. je svrha biznisa da se proda i da se od toga profitira. Ako se radi za svoju dušu, onda te ne zanima šta. Mislim, najčešće stvari koje se rade za svoju dušu ne idu na billboarde. Mm-hmm. Ali kada se ide na billboarde, klijent, ozbiljan klijent, prosto vidi kome se obraća, šta je ono što oni hoće. I ishodno tome se i komunicira. Mislim ako govorimo o uspešnom poslovanju. Jeste, ali mi znamo da u Srbiji imamo razne klijente, nemamo samo ozbiljne. Da. Pa najčešće, mislim, živimo u toj eri socijalnih mreža i... Mm-hmm. Oh Bože, ali da, kao, pa ne, ono kao, najviše lajkova imaju te slike, kao radimo te slike, te mi imaju najviše lajkova. Zapravo ima 1000 faktora zbog čega je to moglo biti tako. Mislim, meni je to toliko, mislim, znaš kao, imaš biznis i kao mm-hmm. svoj biznis
podređuješ tome šta ti ima najviše lajkova i ništa, onda ti dođeš pa vidimo šta ima najviše lajkova, ako najviše lajkova imaju takve i takve slike, teraj po slikama koje imaju najviše lajkova. Mislim, to je toliko pogrešno, znači to je pogrešno na svim mogućim nivoima i to je onaj moment, sad je ovo potpuno deseta tema, ali koristim medijsku pažnju da iskoristim. Znaš, onda kada ti nego kaže, juče si ti skup, juče je nešto skupo, pa stani, ako ti znaš zašto nešto koristiš, tebi to nije skupo. Ako ćeš ti na uloženih 10% da ono vratiš 200%, pa tebi je to jeftino, razumeš? Da. Ali ljudi to ne znaju. I onda se tako slikaju se, ono, rade u prazno stvari, nemajući uopšte ono, evo, strategiju. Možemo da se dotaknemo sada i body positivity-a. Ja nisam siguran, stvarno nikada se nisam nešto pretjerano bavio tom temom. Za nekoliko kampanja u Srbiji sam čuo, ali, banalan primer, neki brend će da čuje da postoji neki body positivity, da to i da postoji se nakači na to. Idemo i mi da slikamo. Bez toga da su radili strategiju, kome se oni obraćaju, da li će to imati plus na njihovu publiku ili minus, koliko će da li imaju veličine zapravo? Sve, šta god. To je veliki znači, prosto problem. Ono, stvarno ne targetiram ni jedan brend, jer bukvalno ne znam, znači bukvalno niti se bavim time ko slika, ko ne slika, nego samo hoću da kažem, znaš, kao neko vide da je to trendy i cool, ajmo, slikamo i mi. Pa stani, mislim, ono, znaš, zašto to slikaš? To banalizovanje je kod nas u svim sve, mislim, konkretno mog posla, sve nekako banalno, mislim, ne sve imaš, naravno, kao i zlatnih primjera, mislim, ono, razume ljudi kad kažem sve na šta mislim, na većinu i kako ljudi posmatraju stvari, ali suštinski ne razmišlja se mnogo, šta si me pitala, šta klijent hoće i šta publika hoće da vidi. Da li, na primjer, klijent želi da se, evo, ja ću sad da banalizujem, ali čisto da bi ti pomoglo u kom smeru razmišljam. Da li, na primjer, klijent traži da se ona manekenka koja reklamira to i to i jako isfotoshopira zato što njemu tako lepše izgleda, jer prosto žena koja odlučuje u toj kompaniji tako voli, ili prosto, i da li to tržište želi? E sad, ako govorimo o velikim klijentima, tu je potpuno drugačije. Ako govorimo o manjim biznisima, uglavnom je mindset osobe koja stoji iza brenda, mindset publike koja tu osobu i taj brend prati. I tu nema greške. I zato ja tu često ono povučem ono jedan korak nazad i kažem, ok, uradit ćemo kako klijent kaže, jer je to dijametralno suprotno mojim stavovima, mojim nekim kriterijumima. I ja kažem, ok, ako će vama to da proda, ja sam potpuno u redu da onda to bude Hollywood 4 face up, da to noga bude on. Mislim, to je strašno, mislim, znaš, ono kao... Ali, znaš, mislim, sad to tako smeškom. Ja bih jako volao da imam GoPro u stanu kada se desi, kada ja dobijem. Znači, ja bukvalno, to čak i moji klijenti znaju, je kada dobijem sliku na WhatsAppu sa strelicama zaokruženo, znači, bukvalno, dobiješ 5 strelica, 5 zaokruženo, skloni ovo, smanji, povećaj oko, suzi struk, daj volumen kosi, ovde mi se vidi šav, ovde mi se vidi produženo... Nisam mađioničar. Nije poenta. Nije poenta, gde je autentičnost, gde je ono, bukvalno ono, mi živimo u eri ove veštačke inteligencije, pa čoveče, sad je bar ništa, to će biti na klik jedan, ukucaš lepo. Visoka žena ili plus size žena stoji na, ono, u Parizu, ispred Eiffelovog tornja, eto, slika i svi srećni, svi zadovoljni. A gde je tu suština? Gde je ono, koja je razlika između genetski modifikovane jabuke i prave jabuke i plastične jabuke? Mi smo sad u toj eri genetski modifikovani. Već smo nekako otišli, čini mi se, i korak dalje, u smislu da više nije reč o photoshopiranju samo fotografija, već i video materijala, što je strašno u smislu, zato što opet se vraćam na mlade, ali nekako mislim da oni će možda promijeniti svijet ako im pomognemo u tome, a to je da mladi možda ne mogu da veruju da neki video može da bude toliko izeditovan, da neko više, da nije ta osoba, da može da bude viši, uži i tako dalje. Prosto me zanima, evo, iz tvog ugla, gde je mera? Ne možemo reći stop editovanju. Pa ja bih rekla da je okej da se edituje ako ne menjaš lični opis. Znači ti možeš da edituješ meni, ne znam, neku nijansu, boju, svetlo, okej, to je sve deo slike, ali nemoj da mi smanjiš struk, povećaš pozadinu, smanjiš nos i slično, nemoj da mi menjaš lični opis. A pričali smo stvarno, sad ti ćeš mi dati da li postoji drugi ugao. Pričali smo sada kada smo se upoznavali lepo pred emisiju, ja sam govorila, smeškate se, zato što sam rekla da ne pričate iskreno tome. Da, naprimjer, ja se nekako osjećam uvređeno kada me fotografiše fotograf i pošalje mi moje editovane slike da ja vidim da mi je umanjen nos i povećana usta. I prosto ne mogu da razumem iz kojih pobuda, da li valjda zato što su oni možda i navikli da im to traže. A s druge strane, ja sam, bukvalno razmišljam, šta hoćete da kažete? Ne, nije to.
prvo je, iz prve ruke kažem, nemoj nikada da misliš da je ništa lično, da je do tebe. Prosto, kada dugo radiš jedan posao, navikneš se. Ja sam dugo imao taj problem i dan danas uhvatim sebe nekada da preteram, jer, pa mislim, znaš, ono koji životinju da nešto... kad teraš da uradi nešto više puta, mislim, ona će ono, daće šapu, mislim, ono. Šablon, svima smanje nosa, tako. Da, pa jeste, i to je strašno. Sam baš imao ozbiljan problem, posebno kada sam malo krenuo da se otvaram i svoj posao i ka zapadnoj Evropi, jel da, koja zapravo, koja je branula krug, koji su iz toga, ono, previše obrađivanja, došli do toga da se tamo nekako više teži, ono, baš potpunom naturalnom izgledu. Da, onda štamo sa svojim radom, oni gledaju, šta je ovo? Ja ne mogu njima da objasnim da sam ja bukvalno ono, znaš, ono kao traumatizirano dete koje je bukvalno ono moralo da menja lične opise i sada svima. Znači, i lepo i ružno i osobi, muško, žensko, sve ti ono glačaj ona do... Ona ima već mali nos i još malo smanjiš, jer ma da, miško lepše da. Za oko. Da. Kako, izlazak iz toga je meni jako dugo trajao. Jer to uopšte nisu naivne stvari. To su te stvari, znaš, ono, ja stvarno, ono kao, dosta radim na sebi, ono, grozim se te foskule, ali kao, da stvarno, mislim, ono, ono, stalno se nekako unapređuješ se i mentalno i poslovno. I stvarno sam u jednom momentu bio ispod, ono, okej, ovo ne može više ovako, meni se ovo ne dopada, ajmo samo, ono, rez. I dugo mi je trebalo, jer se ti nekako i sebe povežeš sa tim nečim što radiš. Znaš, ja sam sebi postao kao, pa kako moja slika, koja je deo mene, da bude sada da koža plastična, nije... Da nije plastična, da nije ovako, da nije onako. Da, ono, se osjećaš kao ti kao nisi dobro dobar. Ne, gubiš deo sebe, da, znaš, odjednom sad kao, pa kao ono što je prepoznatljivo za mene, više tu nije. Da. I onda kao, znaš, ono, kao, znaš, koji ti traje proces. A kažu ti u zahtjevi tržišta, ti ne možeš ni da se odupreš u nekom trenutku dok ne pređeš na neko drugo tržište. Da, a nikada nisam mogao da naučim, i to mislim da je sposobnost zlata vredna, a to je da isključiš mozak. I ja nikada to nisam u životu naučio i smatram da ljudi koji mogu da isključe mozak, kriterijum, estetiku, mogu sve da osvoje. Oni bukvalno, to su milijarderi. Što bi rekli, Srbi, veži konja da ti gazda kaže. Da, nikad to znači, nisam znao. Znači, vežiš konja i ne pitaš zašto. Uvek sam ja imao mišljenja, zašto ovo vaće? Isto. Zato ja uvek, na primjer, pre nego što radim neki shooting, ja pričam sa tim fotografima kao da li oni planiraju nešto da edituju, menjaju ovako onako, da ja hoću prirodu, da hoću... Okej, ti slobodno meni kao na shootingu reći, malo se pomeri, Mi se nekako trudimo, čini mi se da svi damo najbolje od sebe kada smo u javnosti. Bez obzira da li smo mi na društvenim mrežama ili smo mi u javnosti, otišli smo sa prijateljima negde. Znači, prosto se trudimo, evo, i obučemo se, doteramo se šta god. Trudimo se da budemo zabavni, da budemo raspoloženi šta god. Dajemo neki trud, ulažemo. Da pričamo mene sad... kad nam se traži i kaže. Da pričamo kad nam se traži. Da. Mene sad interesuje jedna stvar, a to je da li... I u tom segmentu postoji neka predrasuda kada je reč o body positivity-u. Da li, na primjer, ako ti nećeš imati editovanu fotografiju, što apsolutno podržavam, posebno kao roditelji muškog i ženskog deteta, ja se splašim da će mi ćerka u budućnosti razmišljati da treba da ispunju neke nerealne standarde, da moće sin misliti da treba stvarno neka barbika da se otpakuje i da bude njemu devojka. Ja razmišljam, da li, na primjer, to, ako ti tražiš pozu u kojoj ćeš izgledati bolje ili u kojoj će ti noge izgledati vitke ili struk uže ili šta god, izazovnije, da li je to u kontrastu sa body positivity? Videla sam i te komentare i sad me zanima tvoj odgovor. Mislim da se nismo baš razumeli kad kažemo poza. Mislim, na primjer, poza, uglavnom sam mislila ako slikam neki tipa veš, i ona treba da se vidi ime veš, ali nešto. Mi kažu, pomerili smo kao malo će ono zaklonila. A dobro, da li ćeš kao i svaka žena tražiti iz kog ugla izlaz bolje? Ne. Pa mislim, ja sam baš iznenađena, sad svaka ti čast. Znaš šta, slikat ću je. Ajde slobodno, da organizujemo meeting za godinu dana, pa ću da ti kažem. Može. Ako budeš ispoštovala sve, imaš ono ogroman respekt od mene i stvarno ono... Mislim, ja volim komunikaciju s fotografom da mi ukaže šta izgleda lepo iz njegovog tipa ugla svetlosti, jer ja ne znam uvek možda gde mi padne na oko, znaš, kao sve. Svetlo ti vidiš i kaži mi, ajde kreni se ka svetlu. Okej, ali to je totalno drugo nego uvuci stomak i kao... A da li ćeš, na primjer, sada, evo, mi smo svih, ono, kao, skupi noge, malo se okreni u profil, nećeš ništa raditi da tvoje telo tebi deluje bolje. Pa sjajno, pa mislim... Ajmo, vidi me čoveče, znaš kao napiđio se ovako. Ne, znaš kako, ja pre jesam, kad sam ulazila tek u taj svet, ono što sam pričala da je to proces, kad sam počela tek da se slika malo, da kažem više, da pokazujem svoje telo u cilju body positivity, prihvatanje sve, jesam prvo imala taj strah kao, okej, prikazat ću se, ali bar neka bude najbolja verzija mene, zato što, mislim... Jasno. Da. Ali ja sam onda prevazišla, kažemo, i to. I sad skroz sam u fazonu, okej, ja želim da bude lepa slika. Ali sad sam, okej, uopšte nisam, ja odem na šuting ili na snimanje, svi sa druge strane kamere se iznerade kako ja ne tražim ugao glave, nešto, snimanje, ovako, onako. Ja sve kažem, može. Znači, sedi, ustani, pomeri se, ovako, onako, ona pozove. A ne, pa na primjer, evo sad te pitam. Evo, upravo, jako mi je ovo zanimljivo, zato što mi ovo deluje kao da si ti predstavnik zaista onoga što propagiraš, a ne sa onom idejom da ljudi propagiraju nešto što bi želi
želi da dostignu. Čini mi se da si ti došla tu. Ali sad te pitam, evo sedimo ovde. Sedimo sada ovde, razgovaramo. Nameštaš kosu. Da li je nameštaš da bi bila lepša? Ne, nego zato što mi je toplo. A da li nemaš to? Ne, mi najradije bih uradila ovo i sad kao, sad je lakše. A što ne bi radila to? Zato što mi je toplo. Pa mogu da uradim to, nego kao, mislila sam da ne pomeram bubicu previše. Zato što prosto, evo, ti si dao, pokazao si mi, i ti gledaš ovde kako ćeš da sedneš. Pa nešto, pa malo. I ja sad gledam kao, prosto da sednem nekako, da to izgleda lepo i pristojno, na primer. Da izgleda nekako okej, da izgleda dobro iz tog ugla. Šta je lepo, šta je pristojno? Znaš, ili ja neću ovdje dođem i da sednem i da ne znam, ja širim mnogo i kao legnem na pod, to možda ne bi bilo pristojno. Dobro, a da li ćeš razmišljati kako ćeš bolje izgledati? Ne. Pa sjajno. Ne, ja sam to najiskrenije prevazišla. To je level up. To je level up. Ne, iskreno, najiskrenije to jeste level up, zato što ja razumijem, ja sam bila u tom stanju da možda, ne znam, pre 3 godine otprilike. I dalje sam razmišljala i to ako sam negde išla, nešto razmišljala sam. Sad ne, stvarno ne. Ja odem, sad na posljednjem snimanju, me su slikali, svakog ugla snimali, ja hodam, radim šta god. Vidiš, da li ti izgledalo kao da nešto pomeram, nameštam? Ne znam, ja te uvijek kažem, jedno je kako to izgleda s polja, drugo, evo, niko ne bi rekao da ja sad ramišam kako stojim, ali nekako ramišam da su mi prava leđa i ti. Da, on se isto klati. Ramišala su mi prava leđa da bi to izgledalo kako treba. Zna se kako pomišljaju, treba neko da sedi u studiju. Razumem. Ali, kažem opet, ne svaka ti čast, prosto da te pitam iz razloga što sam nekako želela da i publici potvrdimo da ti osjećaš u potpunosti to o čemu pričaš. Absolutno. Koji su tvoji sljedeći koraci? Ovo ne pitam te kao što pitaju pevače koji su vam sljedeće pesme, kad će album i to, nego te pitam. Znači, body positivity je tvoja tema. Jedna od. Čini mi se, odlično, čini mi se osvojila si tu temu. Šta je sljedeće? Ima li korak dalje od toga? Ja bih jako voljela kada bi se više, možda će se on neće složiti, ali kada bi se više naši brendovi uključili to da imaju ono inkluzivnost na svojim billboardima, slikama. Kad si pitala, nisam ti dao odgovor na sebe. Ja sam do toga došao, mislim, sigurnosti. Nisam ja kralj sigurnosti, jer sam vrlo svestan svojih nekih ono, mana i sve to. Ali kada sam osvestio... Volim sebe zato što sam osvestio svoje mentalne kapacitete i kao sada sam u toj nekoj fazi života, mislim, života, to se valjda zove zrelost, da prosto mogu sebi da ono, kao šta god kako izgledam i ne znam nije da li će mi ispasti ovo ovako, ovo onako, ja znam šta sam ovde. Mislim, znaš, ono, bar mislim da znam, ono, kao i sad, ono, kao već nekoliko godina. Vidit ćemo za 10 godina. Da, vidit ćemo za 10 godina, sigurno ću znati bolje. I znaš što sam htjela da te kažem, sad idem s teme na temu, jer stvarno se trudim da te ne prekidam. To što si rekla, apropo, recimo, dobrog svetla i dobrog svega onoga, to šta će deca da kažu, šta neće deca da kažu. Znaš, ja, na primjer, kao fotograf, ja tačno znam pod kakvim svetlom ćeš ti bez šminke, bez trunke šminke, bukvalno ustala si sada da se slikaš ono ispred prozora, kako treba da bude, da ti gledaš prelepo. I mislim da nije niko dužan, nisam ja dužan, ja ću naravno pa sebe, pa mislim, brate, pa neću se sigurno slikati pod lošim svetlom. Naravno. Sigurno neću sebi menjati lični opis, ali ću se nekako tražiti nekako najlepše svetlo da se uslikam. Ne zbog toga što ću ja da serviram, nego ću servirati najbolju sliku sebe. E sad, nijedno dete koje vidi, mislim, moja slika, tvoja slika, koje god, mislim, ono, nisam ja dužan da nekome pišem. Ok, ja ne vidim sebe kao javnu ličnost, ali nijedna javna ličnost sa milionima pratilaca nije dužna da objasni Perinom, Žikinom, Mikinom detetu, e, ova slika je photoshopirana. Jasne. Niti ja treba da objasnim Perinom, Mikinom, Žikinom detetu, e, ova slika je nastala dobro pod dobrim svetom, jer sam ja fotograf. Neko to prosto rodite, to treba rodite, da se bavi. Znači, dobro, nisam, to ne volim, ne, to jako ne volim i to se često provlači kroz medije, deca će videti, deca će ovo. Prebacuje se odgovornost. Nema, ali nema primarno, odgovornosti. Ne, prebacuje se odgovornost iz primarne porodice, prebacuje se na ne, ali zašto se to radi? Evo, samo da i to zaključimo. Onda ja želim da završim, odgovornost u porodici se zapravo jeste u porodici. Znači, primarna odgovornost jeste u porodici da porodica svoje dete nauči šta su neki standardi, zbog čega se ovo radi, da se koristi Photoshop, na primjer, u nekim zrelim godinama. Ali, postoje roditelji koji za to nisu sposobni, koji nemaju kapacitete da to urade iz bilo kakvih razloga. I zbog njih se onda prebacuje na neki način odgovornost i na društvo, da ne, kao što, na primjer, imamo situaciju da, na primjer, ne treba da se servira na televiziji različit program, da sada ne imenujemo ovde, zato što roditelji, neki odgovorni će reći da to ne može da se gleda. Ali postoje roditelji koji nisu sposobni da to kažu detetu. Da li nisu mentalno sposobni ili jednostavno nisu prisutni jer možda moraju da radi zarade za konzistenciju i onda se očekuju od društva da pomogne. Apsolutno razumem tvoj ugao. Nije odgovornost neke pevačice da sad misli o mom detetu. Da. Apsolutno mi je to jasno. Ali s druge strane, da li, mislim, najteža stvar na svijetu je naći meru. Je li tako? Da. Ali da li mi možemo da se oslonimo na sopstvenu meru i na meru drugih ljudi ili mora da postoji neka regulativa koja će da kaže, e, sad stop. Znači, sada ovo je mera
koja ne može da se... Znači, ne možemo sada menjati lični opis, ne možemo sada dozvoliti da neko izgleda ovako uživo, a ovako, ovako ovde. Ili je to osjećaj lična odgovornost? Šta vi mislite? Znate kako, ja mislim da mogu da odgovorim na to sve sa onim što sam počela. Ajde, ajde, krenite. To sve obuhvatilo ovo u suštini. Ja smatram da nikog ne treba forsirati da, ne znam, brand da pravi plus odeću ili malu odeću ili šta god, ili fotografa da slika ovoga ili onoga, ali kada bi svega toga na tržištu bilo dovoljno... Onda ne bi bio problem. Da. Dobro, da, da li su domaći brendovi inkluzivni? Evo ja tebe pitam. Zato što to je ono što sam htjela da kažem za tu odgovornost. Kada bismo mi sve videli, čak i ako roditelji nisu u stanju da detetu dovoljno objasni, kada ono samo ima razne stvari da vidi, a ne samo isfotoshopirane lepe, zaključili bi da je sve okej. Okay. I da okej, okay, ovaj ako si isfotoshopirao njegov problem. I to je to, ne mislim na tebe. Nego mislim kao na ljudi dobro, generalno. Ali recimo, tako da... ti mi sad reci, da li su inkluzivni domaći brendovi? Da li ti možeš da nađeš sve što ti je potrebno u Srbiji? Znači, ne samo i, i strani brendovi. Ne. Ni blizu ne. Šta ti nedostaje? Ni blizu ne mogu da nađem i čak postoje dosta brendova koji možda imaju stvari veličine moje, ali ne prikazuju to. I onda često ljudi izobiđu tu prodavnicu ili sajt ili kao to ne postoji zato što na sajtu ili na billboardu vidimo samo na jedan tip modela i samim tim ljudi ih često zaobilaze. Tako da, ne, meni je jako teško da nađem stvari, pogotovo da kažemo donje delove. Znači neke stvari za, zbog mojih kukova, jeli, te građe, meni sve malo, sve usko, ne mogu zatvorim ništa. A još pogotovo ako pričamo o tome da meni ako treba se spakuje iz truki kuku jedno. Mm-hmm. Ne, znači ja sam čula jednu informaciju koja me ovako baš porazila, a to je devojka koja vodi profil Mali Iv, koja je rekla da je nemoguće naći sportsku opremu za devojke, a onda joj kažu pa ti smršaj pa ćeš naći. Pa kako da smršam, kako da obučem sportsku opremu i idem u tu teretanu? Ne, ne, to potpuno, znači ja sam zanemela kad sam to čula jer sam pomislila, bože, to je stvarno problem. Šta je problem još? Pa mene, ok, to definitivno, ali čak i ako postoji sportska oprema, evo ja sam radila za Intersport slikanje i mene su onda prozivali šta ćeš ti na kao šutingu za sportsku opremu, ti nisi ideal onoga čemu sport teži. Ja sam rekla, ali ljudi, i mi plus ljudi treniramo. Absolutno. Svi mi treniramo i onda oni ljudi kojima vi konstantno govorite treba da treniraju, kad vide mene, osjećaće se prihvaćeno i kao, e, ima odeće i za mene i ja smijem da kročim u tu teretanu, nije ono za teretana samo kad uđete i izmere vas i kao ti smeš. Tako da ja mislim da je to, znači to ono što pričam, sve vreme se vraćam na isto to da mi imamo taj diversity svuda, da imamo raznolikost i da to vidimo. I onda će nam sve to više postati normalno, da su ljudi različiti, a ne da su taj jedan kao koji vidimo i da svi kao i idealno znamo da to je ideal i da to nije realno, ali opet kad smo konstantno zatrpavani time... Ne možemo, mi smo... Mi, dosta ljudi smo, mislim, prosto. Moramo se složiti, ne, malo je tu industrija doprinela. Kad industrija mnogo doprinela. Ne, ali evo iz jednog banalnog ugla, mi znamo brijač su koristili samo muškarci. Od 1915. odjednom se komunicira kako dlake su nedopustive na ženskom telu. Ali se ne govori, da sam čitala istraživanje, ne govori se brijanje, jer je to nekako reč koja je pripadala muškarcima i brijanju brade. Nego se govori učinite vaše noge glatkim, pazuhe glatkim i tako dalje, su se već nosili takvi modeli. I to je fenomenalno, jer proizvođač žileta pomisli, ja sad više nemam samo muško tržište, sad imam duplirano, imam i žene koje ovo kupuju. Također, na primjer, pričali smo o celulitu. Koja industrija, koliko milijardi stoji iza industrije koja se bavi celulitom? Naravno, i zato njima problematično da mi vidimo i prirodna tela koja imaju celulit, ali kako će onda da te ubede da kupiš taj anticelulit gel? Zato što kao, vidi, ona je sa celulitom i okej, okay, je kao živa je, nije, ne znam, u rupi nekoj se sakrila. To je apsolutno, se zarađuje na tome. Kad pominjamo celulit, da li vam se čini da u inostranstvu nekako se više sada pojavljuju žene, bilo da li su influencerke ili su poznate ličnosti ili nije ni bitno, u javnosti se pojavljuju, sa tim nekim nesavršenostima koje će, složit ćemo se da su i dalje minijaturne, ali stvarno možete da vidite, ne znam, ja pratim Sharon Stone koja ima neke godine koja se slika i sad stvarno možda ne zna da se isfotoshopira, možda ne želi. Da li vam se čini da smo nekako mi dosta iza toga i dalje? Apsolutno. Mi smo, da. Mislim, Mija Mire. Misliš da nismo daleko ili da se ne vidi dovoljno i... Pa znaš šta, mislim, ti su uzeli Sharon Stone, pa mislim, ono, šmekerku, mislim, znaš, šta radi Kylie Jenner? Mislim, ne, apsolutno, ali kažem, ima žena koja istupe, ne mislim ja kao svi su istupili, ne, kažem, ima žena koja istupe i kažu, ako sedim ovako sa spuštenom nogom ovde i pritisnem svoju nogu o stolicu, naravno će mi se vidjeti celulit. Znači, ne postoje šansa, ako ne držim nogu malo u vazduhu, da celulit neće vidjeti, sem da sam možda 1% žena. I to danas možemo vidjeti na njihovom profilima, znate kako je to preizgledalo, mislim, ja sam odrasla na onim časopisima, video se, ne znam, J-Lo, celulit na plaži i slično, to je strašno, hajde odmah da ukinemo, otprilike
slike treba da oslabi, tako da, da, navela si ima i toga danas, nažalost. Navela si me na sledeću tu temu kad si rekla časopisi. Da li, evo ja sad pitaću tebe kao ženu, jer nisam sigurna da ti klikćeš na te naslove, ali mene poražava informacija kao bila je bomba, da. A sada 20 godina kasnije nećete verovati kako izgleda. I žena sad izgleda kao 20 godina starija žena. Prosto nerealno je očekivati. Koliko to frustrira? Ja, kao što naše društvo ne dozvoljava ženama godine. Mm-hmm. Bukvalno, kad stigneš do, ne znam, 30, eto je to. Ti tu odumireš, nisi više bitna, ti si već ne znam šta i treba sve da radiš da bi izgledala mlađe. Zašto? Moraš da farbaš kosu, moraš da koristiš kreme protiv bora od svoje 25. da preduhitriš vreme. Eto, to je meni bizarno. Mislim, svi stavim. Da li, mislim, ja nekako osjećam da postoji neka odgovornost medija u domenu tog izveštavanja u smislu pogledajte, našao je, ne znam, 13 godina stariju ženu, izgleda šokantno. Ili sad vi sad to na to kliknete i sad vi vidite žena stvarno izgleda tako, toliko starije od tog čoveka ili tako dalje, a nisam primijetila da ima, barem ne u jednakoj meri, naslova kao tipa glumac bio je savršen James Bond, a pogledajte ga sada na plaži, strašno. Ne, on je uglavnom, vidimo ono, on je sad Silver Fox, stare kao ono dobro vino i slično, to mnogo češće vidimo. Mm-hmm. Da, što možda taj izraz slabije u našim medijima, ali zato što nekako muškarcima više dozvoljeno te godine. Ja često kad sam pričala sa ljudima, oni na live su da rekao, baš me zanimalo šta hoće da kažu, i oni su bili kao, zato što muškarci, mislim, ovo je jako generalizacija, zato sam već ovako, muškarci sazrevaju kasnije, samim tim je logično da su oni privlačni u 50-im, pošto oni tek tad kao dostignu neku zrelost, a žena je zrela ono odmah čim se rodi, ona već od 30-te njena vrednost opada. To nema smisla. Pa dobro, to je baš strašno. ali ljudi to govori i veruju u to. I to je jezivo, zato što je to toliko bizarno. To znači da šta, nama kao kad se rodimo otkucava sat i mi sad više ono ne vredimo ništa. Šta mislite kako to utiče na mentalno zdravlje? Znači, mi kao žene imamo moći da smijemo do 30-te da uradimo šta smo uradile, od tada sve ide nizbrdo, a kao momci tek su uspuni. Da, a žene, sad i leto, to je onako tema isto bolna, zato što, na primjer, žene se odlučuju da ne idu na more ili da se ne skidaju kupaći ili vezuju. Da. Čak sam i kod tebe videla da si ti imala isto tendenciju da vezuješ svašta oko kukova, da ne bi na plaži pokazala taj deo sebe. Definitivno ta plaža je izvor ogromne nesigurnosti kad treba to svoje telo da prikažemo javnosti. Na koji god način. A ono na plaži nas generalno niko ne gleda. Znači, generalno niko ne gleda tu, sad meni što nešto da, fali. Da, niko ne gleda. Se sećate onog salona koji je napravio nagradnu igru da slikate devojke na plaži, kao ko slika najguru sliku dobija nešto slično. Ne, ne znam, ali meni je iskreno to, ali sad, to su pojedinačni primjeri. Je mene više interesuje da li generalno zaista ljudi, kada se sad neko, ja prošetam plažom s dvoje dece, da li neko meri, da li imam tačku od celulita 2, 5 ili 15? Ja mislim da ne. Ne. Sigurno. Nama je to prosto industrija nametnula. Zašto pričamo o ovome? Zato što ove sve stvari oko marketinga i oko body positivity-a su interesantne za čuti, ali možda nisu upotrebljive nekoj običnoj ženi koja ovo sluša i koja nije iz te sfere. I zanima je šta je tu za nju. Šta bi ti, kad si ti odvezala tu maramu? Ja sam odvezala tu maramu baš nakon onih slika koje sam pokazala sa maramom. Zapravo gde sam ja ono oslabila baš, bila sam da kažem i mršava, skoro mršava po onim standardima. I tada i dalje niko nije bio zadovoljen. Dalje sam dobila komentare ono negativne, kako moja građa nikad neće biti dovoljno dobra. Ja opet ja moram da budem manja. Ja sam shvatila, rekao, ok, da li je uopšte poenta pod jedan da oni budu zadovoljni, da ja budem zadovoljna, i pod dva, ja očigledno nikad neću biti pod tim nekim nerealnim kalupima trenutne lepote. Ja sam rekao, ok, ja moram živjeti svoj život. Ja neću da pauziram svoj život zbog toga i ne zanima me. I ako me neko gleda na plaži, ja neću više da nosim tu maramu ili šta je već bilo. Tako da, da, ono što ja mislim da svakodnevni ljudi koji se možda ne eksponiraju javno dobijaju time što to vide od neko ko jeste javna osoba, već online osoba, kako to zovemo, je baš to. Da će oni pomisliti, aha, ako su oni smeli to da pokažu i kao javna ličnost, i na TV-u, i na billboardu, i okay, pričamo, da, onda smem i ja. Mm-hmm. Meni toliko devojaka piše kao, wow, ja sam zbog tebe kupila kupać i ono posle 5 godina je otišla na plažu, zato što kao kad vidim kako si ti sigurno u svom telu i da je moguće da zapravo sebe voliš i živiš slobodno, iako nisi po nekom kalupu ili kako god kilaži, kao, wow, zapravo mogu ja, kao što da ne. Znači, bukvalno smo govorile da nisu do sad imale priliku da vide, da im neko ukaže na to da je to uopšte opcija, nego samo misle da dok ne dođu do onog savršenog tela koje se plasira, one nemaju pravo da žive svoj život. To je strašno, ali istina.
Tako da baš zato ja stalno pričam da je bitno da se to sve vidi, zato što će onda ljudi kao wow, okej. Okay, vidjeti ja da i druga ta tela pripadaju plaži. Da, i da je okej, okay, da ne moramo i da je ono kao everybody is a summer body, ne moramo da radimo nešto o svom telu da bismo smjeli da izađemo na plažu. Ali smo ti smiješ da radiš. Ali smo mi konstantno, kako krene lepo vrijeme u martu, kreće, uradite ove četiri vežbe i za 15 dana savršene noge, uradite ovo i imat ćete ravan stomak. Mislim, mi smo prosto bombardovani, ali sad mene zanima, šta je tu starije, kokoška ili jaje? Da li smo mi bombardovani time što oni znaju da nama to treba i da mi googlamo kako smršati za 5 dana ili nas oni bombarduju pa namenjaju svest? Ja bih rekla da su od starta ono ideja zarada. Ideja evo, ajde tebe pitam, ti si možda bliži okay. marketingu. Slobodno. Pa, znaš kako, mislim da imaju veze sa tim šta pretražujete, pa da ti onda oni nude u suštini jer znaju da ćeš da klikneš. Ovo su kao vesti neke kao koje izlaze kao celebritima, ali mislim ne googlam nikad celebritije. Li... Ne, ali sigurno su ali... oni na osnovu nečega došli. Sigurno vidim kako... da je to klikabilno čim se to ponavlja toliko dugo. Da, ali to se sve zasniva na onoj nesigurnosti koju hrane zapravo i ti mediji i te kompanije koje žele da zarade na toj mojoj nesigurnosti. Znači, ako se ja osjećam ok, da ne moram da stavljam kremu protiv bora, sreza 25, onda oni neće zaraditi na meni. Smanjit će im se tržište značajno. Dobro, da. Tako da, mislim, ja to nekako ne bih rekla da... To industrija povuče i onda napravi pa, da nešto nenormalno što je zapravo normalno. Da bi mogli da prodaju kako mislim, da to normalno vi rešite. Da, ali, zato što mislim da ne možemo pričati ni samo o klikovima, zato što mi vidimo i na ono... časopisima na ulici, ja ništa nisam kliknula da prođem pored tog naslova i da ga vidim. Tako da mislim, to je bilo i mnogo pre ove celog interneta i cele priče. Prosto mislim da se to da se hrane time i da zarađuju na tome i njima to odgovara. I njima ne odgovara da neko dođe kao jajce priča i kao ok, ste i bez kreme, ok, ste i sa kremom, da se to razumemo. Ja sam u fazonu, ako neko to želi, slobodno. Kao što ti spominjao ranije, ako neko želi nešto da uradi, operaciju, ovo ono, ako to baš ti iskreno želiš, ali ti iskreno. To je malo teže sad razgraničiti da li si pod uticajem ili si ti iskreno ti, jer svi smo u društvu i ne možemo totalno da se distanciramo. Ali mislim, da, reci. Ne znam, možda prekinuo misao. Uvek se, to je meni fenomenalna ljudska osobina, sigurno ste se susretali obe sa tim. Sad, na primjer, ti i ja smo super i kao, naš, kao u ljubavi smo, kao ja se nju potpuno prihvatam, ona je naš kao plus size model, vamo tamo, prva svađa, hoće meni debela, ona nešto da kažeš. Uvek to bude kao ja podržavam. Ne, treba istinski podržati. Da. Ako podržavam da je neko izoperisan ili šta god, ono, sa filerima, ja neću posle prve svađe da kažem, hoće meni plastična nakaza nešto da kaže. Da. Neko ću da kažem, hoće ona meni neodgovorna jedna da kaže. Mm-hmm. Kao, uhvatit ću se za to što sam ti zamerio. Da. A najčešće budu ispozorana kao, svako nek radi šta hoće u svoje četiri zide, ne, dok mene, i onda prvi konflikt, hoće, znaš. U svoje četiri zida, to kao čujem, nije mi to nešto, ne znam, ali razumiješ da čekaj. Na razne teme prvi smo konflikt, da, ali, odmah tačno, se udari na to ali, kao... Ali tačno vidiš te osobe kad kažu ovo, na primjer meni, ok, sve to, ali... Ćao. Čim vidiš ali, otpiši, ali to ne razumeju. U vidu da neki znači, ljudima treba objasniti, da neki ljudi ne razumeju koncept koji stoji iza nečega, da neko možda jasno ne može da se prijavi i kaže ja sam podrška body positivity jer nemam predstavu šta je to, jer sam prvi put za body positivity čula kad se neko svađa oko toga. Opet, razni su predstavnici svega, ali mislim da negde ono što smo negde zajednički možda došli do zaključka i nekoliko puta je izletelo onako kao poenta, jeste da zapravo ono što je nama u glavi određuje kako se mi osjećamo, a ne da li nam je ruka u obimu koji prihvata tržište ili ne znam, imamo neku visinu i tako dalje. Tako da bi možda neka poruka bila ženama da se zapravo bore za svoje mentalno zdravlje. Da možda pre teretane idu na terapiju. Da možda pre odlaska u teretanu i pre odlaska u teretanu, čula sam opet jednu sjajnu rečenicu, kada radite iz mržnje prema svom telu, bilo šta, nema rezultata. Apsolutno. Da možda ako imate tu dozu mržnje prema svom telu, iz bilo kog razloga, u bilo kom smislu, da treba stvarno, da onda razmislite da treba da radite s glavom, a ne sa telom. Pa to ono što sam rekao još u početku, da je body positivity ljubav prema sebi, ne znači nećeš se menjaš, nego menjaš se iz ljubavi i svojih odluka, ne iz mržnje, ne zato što... A što mi često neki kažu, kao komentarišu, ja kad kažem zašto ste bezobrazni, zašto pričate nekom da je debel, zašto ga ono body shame-u, to oni kažu, pa inače se nikad neće promeniti. Mi moramo pa da objasnimo, mi, za tuđe mi moramo njemu da objasnimo i ukažemo da on kao tako, ne znam, ugrožava sebe. Rekao, ne, vi ćete ugroziti njegovo mentalno zdravlje time što ga terorišete. Znači, svaka promjena mora doći iz ljubavi da bi bila iskrena i istrajna. Ne može iz toga što me neko ucenio, isprozivao, ja zvaćem loš i sad kao jedan trčim u teretani. Ne, to samo vidim u filmu. A dobro, samo treba da se prvo objasni. Da. Mislim, ja sam to naučio davnih dana. Mislim, ja tako, ja stvarno tako posmatram stvari kroz životu. Ako ja od te osobe, ako mi ne plaća ono račune, ne donosi hranu na sto, šta me briga šta će tako? Mislim, ja kapiram da to teško doći do toga. U tog nivoa. Ali, ali zapravo jako jednostavno shvatiti šta ti imaš od te osobe. Šta će se suštinski promeniti? Ništa. Sutra će nastaviti da sija... Kreni, ako svakome kažu šta misle, to nije iskreno, znači ti nemaš meru.
Ako neko okači svoju fotografiju i ja sam kao neki tvoj pratilac, nebitna osoba, tebi napišem, e, ružna si ili glupa si ili šta god, to ne znači da si iskren, da ti si rekao ono što misliš, znači nisi iskren, ti ne znaš, ti nemaš ono pristojnost elementarnu. Tako da, kako kažu ljudi, neograničen internet i ograničena pamet su najgora kombinacija, zato smo i tako i body shame-ovani na društvenim mrežama. Evo, za kraj bih vas pitala oko toga. Ti nešto ne kažeš baš mnogo svojih fotografija, onako. Da, nisam. Ovaj, tek videa nema, ja sam i to ovaj, probala da nađem, da vidim malo tu energiju i to, ali morala sam po YouTube-u. Samo uživo. Ali interesuje me, da li vidiš da se na snimanjima dešava body shaming? Da li neko govori, pa čekajte, pa ne, pred ljud, znači da li neko... Razumeš me na što mislim? Ne, stvarno, u toj industriji? Ne na mojim snimanjima. Nisam primetio. Ja sam primetio da su ljudi najveći neprijatelji sami sebi. Znači, jako sam retko kada, znaš, možda se sugeriše onako na lep način, nekao malo ima ovo, ja sam... Ali nema tog, ja stvarno ne živim u svetu gde shaming postoji. Mislim, meni su to stvarno strane stvari i ja se radam da... Šta? To je uživo. Ja ne čitam te komentare, ja se nadam da ispod ogvi da neće biti ljudi, nemojte da nas shamujete, ono, stvarno, ono, mega smo cooli i kao nema potrebe da se sad tu, ne, stvarno, mislim, ja stvarno verujem da kada u nešto ne veruješ, prosto ni ne primećuješ, ja stvarno nisam, ono, svedok, a stvarno se družim i sa dosta ljudi koji su izloženi javnom mnjenju, a nekako ni sa njima nikada nisam to potegao pitanje kakve ti komentare sve dobiješ. Mislim, onako vidiš nešto, ali stvarno mi nije fokus na tome. I stvarno mi je ono body, mislim, kao bukvalno ono, baš mi je pase. Znaš, to čak mi nije ono kao nekulturno, nego baš je pase. Boris Trivan, sećam se da je rekao u mom dvorištu me niko neće kritikovati, odatle ih brišem, znači tu ne mogu da pišu. I taj stav mi je u redu. Okay, ne bih umela sad da se možda ovog momenta opredelim, ali mi interesuju ti komentari, daj mi neki procenat, koliko se to često dešava kod tebe. Rekla si mi ne bole, okej, to nam je divna vest. Došla si do tog segmenta da te ne zaboli, ali je li to na svakoj fotografiji? Da, na svakoj je bar poneko, ali mogu reći da definitivno više takvih komentara doživljavam na TikToku nego na Instagramu. Dobro. Zato što imam osjećaj da TikTok drugačije prosto funkcioniše. Ali imaš možda i više pregleda tamo, čini mi se. Da, ali prosto iskačete svima. Na Instagramu ja ću iskočiti nekom ko me prati. Dobro. I on me vratno podržava. Da li su od žena ili su od muškaraca? Više od muškaraca, ali ima oba. Ima oba. Mislim da mnogo više negativnih komentara dobijam od žena kada pričam o ženskim slobodama, seksualnosti i slično. Tu su one upozorene, ju, kako ti smeš, ti ne znaš šta je prava žena i slično, ti treba da gledaš u pod. Tako da tu se pobune zajedno, ali što se tiče ovako pokazivanja tela ili body positivity-a, slikanja, plus size modelinga i slično, od muškaraca. Muškarši? Da. Ali moramo da priznamo, evo ja ću reći sada publici kada smo blizu kraja, da, kada su se susreli u hodniku, iako sam ja tu bila kao neki medijator između njih dvoje, bilo je onako žustro u početku. Čekaj, ja ne mislim ovo, ali bitno je da smo izvukli neke zajedničke zaključke, baš zbog žena koje nas gledaju, jer telo ćemo staviti po strani, nego bitno je kako se mi osjećamo, bez obzira na te dimenzije. Nešto za kraj za dodati. Poručujemo ljudima da žive život kako oni žele, kako njima udobno je da brinu o svom mentalnom zdravlju. Tako je, mentalno zdravlje. Zato nam je to i ovaj segment kojim se ja bavim u ovim epizodama. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala i dragoj publici koja je ovo gledala. Nadam se da smo vam malo više približili ovaj pojam body positivity. Sledi sopstveni ritam. Mentalna snaga. Fitness, žensko zdravlje, svest o sebi i druge teme. Slušaj u DM podcastu. Na zdravlje.